Da, ono što je potpuno izvesno jeste da ovde jeste u pitanju neka patologija. Znači, onako kolokvijalnim jezikom rečeno, normalan čovjek ovako nešto ne može da uradi. Neka vrlo velika mržnja, nešto se tu desilo što na svaki način čini neprihvatljivim jedan ovako strašan i težak čin. Mi ne znamo puno o istoriji tog odnosa. Kakva god da je ona, ne može naravno da opravda ovaj stepen, da kažem, zverstva ako hoćete, ali iza tako jednog čina, mislim, meni nekako dok sam vas slušala šta ste nabrojali sve, razmišljala sam o tome kao da je htela da potvrdi više puta da čovek sigurno neće preživeti, tu stvar. Tako da, kao što rekoh, iza ovakvih bizarnih, monstruoznih činova obično stoji neka patologija, sigurno patologija odnosa, a vrlo verovatno, sa velikim stepenom verovatnoće, i neka lična patologija. Šta govori o tome da je njeno dete iz prvog braka? Ona je inače žena koja ima 3 dece iz prvog braka. Ovo joj je nevenčani suprug i negde se po medijima, da kažemo, pojavljivala informacija da je sve bilo u redu dok su oni imali novca, pošto je njegova majka iz Švajcarske koja im je slala novac, ali dok nije bilo novca da je tu dolazilo do problema. I prosto ovaj čin da je ona uradila na očigled svog deteta, da li to još nešto dodatno poručuje? Kaže nešto, teško je reći, mislim, ovako bez nekog uvida u neke materijale, bez testiranja, bez nekih ozbiljnih, da kažem, analiza i razgovora sa osobom zašto je nešto uradila, to možemo da spekulišemo. Ali, ja mislim da u stanju suženja svesti, znate, kada se nešto sa čovekom desi, gde uđe u proces patološki, zapravo je potpuno svejedno ko je oko nje. Nema mnogo, na kraju krajeva da ima obzira, da ima mogućnosti da racionalno razmišlja, vrlo verovatno ovako nešto ne bi ni uradila. Tako da, sad, vezano za novac, mislim, to je onako jedna nategnuta ideja, spekulacija, ali u svakom slučaju činjenica je da se radi o duboko disfunkcionalnom odnosu koji sigurno je imao problema i ranije. Nemoguće da ovako nešto dođe iz čista mira. Sigurno je da se radi o ljudima koji svoje probleme i izazove sa kojima se suočavaju u životu nisu rešavali na adekvatan način, pa onda i jedan ovakav ekstreman čin može da se dogodi. A može li se zaključiti da je sve bilo unapred planirano, budući da je nekako sve imalo sled, da je ona njega najpre uspavljivala lekovima, pa tek posle toga ubila? Da li možemo da dođemo do tog zaključka da je planirano? Znate kako, to je jako teško reći, mislim, ovako iz daljine, ali sasvim izvesno da je postojala neka ideja i neki plan. Mislim, ne dajete nekome lekove, da bi ga uspavali tek tako. Tako da, mislim, neka tu ideja, bilo bi jako interesantno iz pozicije psihologa razgovarati sa tom ženom, mislim, videti šta se u njenoj glavi dešavalo i kako je ona razmišljala u tom trenutku. Svakako, i to moram da ponovim, jedan potpuno drastičan, neprihvatljiv, sasvim izvesno užasan čin koji, kada pričamo o njemu, možda treba izbegavati grafičke detalje. Mislim nekako da ne bi ih ponavljali, ali razumeti da su ljudi i ljudski odnosi jako kompleksni, da se među ljudima dešavaju teške i složene stvari, gde probleme treba rešavati svakako na drugačiji način.